da sad ja opet, i to je bilo tih prvih par godina vežbanja sa Ibogom, je bilo našao kao pola godina sa čispa, rekao, aj sad, ok, sad idemo na prljanje, da vidim sad, da probam druge vrste Iboge, pošto ima tu više ovih suplementacija, to jest ovih, bože, substanci, vrste substanci Iboge. Tako da, ovaj, onda tek posle neke tri godine sam ja probao ayahuasku. I to sam imao maler neki, gde bio sam tri dana, tri večeri za redom, negde u Hrvatskoj, u nekom selu na sesiji. Ništa ja ni tu nisam osjetio da ayahuaske. Ništa, niti je ikako delalo na mene. Samo sam imao jedan san. Ovaj, ajde, to je, imao sam neku viziju, to je san. Kasnije, toku noći. I onda sam se bio malo razočarao, rekao, je, toliko čekam tu ayahuasku, i čovječe, ne mogu da veram da se ništa nije desilo. I posle neke pola godine nešto sam ja hteo baš da idem negde na more, međutim čujem da ovaj, kod nas je došao neko da radi ayahuasku i ja je rekao da odem jedno veče. Tako da otišao na jedno veče, a ostao stotine večeri i mi ovaj, ono, združio se sa ayahuaskom, tu je već počeo da radi, onako da osjećam. Verovatno ono prvi put nije ni radila, da sam ja malo imao neke egoistične pristupe, pa ovaj, moj ego nije, ti dok si na ayahuaski možeš bukvalno da osjetiš i da napraviš razliku šta si ti, a šta je tvoj ego. Tako da ima zanimljivih nekih večeri, tako kad bukvalno vidiš kako ti se koprca ego, ovaj, ali ne vredi, ayahuasca ga je već uzela pod svoje, tako da ga čisti i obrađuje, a ti to posmatraš sa strane. Ima bilo dosta lepih i zanimljivih i čudnih vizija, onako nekih i oblika kao sa drugih planeta i uvek je dobro sa ayahuascom, stvarno. A misliš li da taj naš ego ima svoj zaseban entitet, da je on zapravo taj koji je često izvan nas i da nas stalno postiče na to? Pa, ono što ovi mudri ili veći znalci ljudi kažu, ego jednostavno je uvek nezadovoljan. Jer mi kažemo da je on unutra, ali nas ego često nadilazi. Da, to je istina. Ali ovo, ne bih ja rekao baš da je ego kao poseban entitet van nas. To je deo nas. Mislim da mi ne trebamo da se oslobađamo sad ega totalno. Ali da ga čistimo, da ga, što se kaže, onako glancamo, da jednostavno u svom životu naučimo da osetimo, ako smo reagovali recimo ljutito ili nezadovoljno ili šta već, da li smo to u biti mi ili naš ego, da li je to ovaj, tako odreagovao, i ako je tako, dobro je, bar ja to praktikujem, da ovaj, kad osetim nešto nezadovoljavajuće u sebi, a uglavnom je to vezano za ego, da ja to, ovaj, dobro je da sam to otkrio, da budem svestan toga i da to čistim, odnosno menjam.